tradiciju ne treba prekidati. Za nama je 2020. godina, čini mi se da jedna teška godina gdje smo mi, nadam se, svi shvatili da je zdravlje jako, jako, jako važno. I upravo zato ću iskoristiti ovu priliku da veoma kratko samo kažem svim našim sugrađanima u 2021. i nadalje, naravno, želim pred svega zdravlja. A sa dobrim zdravljem valjda će doći i sve ostalo. Posebno prilika da se najbolje poželim, naravno, našim najmlađim sugrađanima. I evo, kao što je rekao gradonačelnik, nadam se da će se ova tradicija održati, nadamo se da će biti što više beba i da mi kao grad napravimo u svakom smislu. Dosta toga je, naravno, urađeno, dosta toga je lepo u Pirotu, ali naravno da želimo da imamo i što više deca.